Imamo druge zvezde, pošteni gledalci, ovi fantastični psi koje ste vidjeli, sa kojima smo u ostalom i ušli danas u studio. Da, to ste možda, znalci među vama, ste prepoznali su Dogo Argentino. To je jedan fantastičan pas, prelepe životinje, moćne životinje, čvrste, pravljenje inače da se love divlje svinje u Argentini za borbe, za lov, za močvare. To su pravi sportski psi, ali jedan čovek, profesor Slobodan Lazić, je od njih napravio kućne ljubimce, dobre za decu, dobre za sve. Fantastično. Hvala Urošu puno na najavi. Profesore, kako ste uspeli? Pa, trebalo je, ono, ko Englezi što kažu, kako da dobijete dobar engleski travnjak, samo posejete i kosite 100 godina. Tako sam ja 20 godina radio na selekciji ovih pasa i još uvek radim na tome da veliki psi budu poslušni, zato što ipak žive u urbanim uslovima među ljudima, gde je stalno buka, gde su stalno izazovi za takve životinje, da njihov karakter bude blag i da oni ove mogu da tolerišu, ono, bilo koju situaciju u urbanoj sredini. To je krupan pas, evo, vidite sad gledoci kako to izgleda. To je krupan pas, atletski pas, je li tako? Jak, izuzetno snažna životinja. Tako je, znači trenutno ako mene pitate kao profesora kinologije šta bi rekao od tih 350-400 priznatih rasa, ja smatram da je Dogo Argentino ubedljivo najjača i sa najvećim potencijalom. Fizički mi ste ja najjača. Pa i fizički i u svakom smislu, zato što je to pas u kojeg je jako puno uložio neki tamo čovjek u Argentini i uspeo je da stvori životinju koja je i lovna, i zaštitni kuće, i porodice, i tri tačke. Samo bi trebalo na toj socijalizaciji, na poslušnosti, na kontaktu sa ljudima i sa drugim domaćim životinjama raditi na vreme, dok su štenci mali, da bi oni to usvojili kao model ponašanja za kasnije. Bez obzira na vaš rad i na trud, ako pas genetski ima predispoziciju da bude agresivan, to je jako teško kasnije ugasiti. Ali profesore, evo da vidimo ovde, kasnije ćemo vidjeti kako to izgleda dresura Dogo Argentino. Možemo li da uzemo neki ring, neku ring poziciju da ustane recimo ili Kira ili Brut, tako se zovu, jer ovo su šampionski psi, jel tako? Uopšte nije problem, evo, ako Juka kidne, Bojana će... Nema veze, da, e, može. Da pogledamo, dakle, kakav je to pas, čisto se vidi fizički, znači, to je veliki pas, krupan pas, zver u neku ruku, ali nežna zver. Evo, možda vam kažete nešto o rasi, još, znači, on mora da bude beo, jel te? Kira. Mora da bude potpuno beo, može da ima na glavi jednu crnu fleku, to je dozvoljeno po standardu, ali u principu to potpuno beli pas. Evo malo prezentacija, sad kad si me već podigao sa stolice. Kira, mesto! Bravo mi ću. I mogu da ostanu tako psi odloženi, malte ne, neograničeno dugo. I neće se pomeriti. Bez obzira na interakciju, evo ja ću menjati položaj da bi ovaj... videli zapravo kako to izgleda. Oni mogu samo da prate i da budu u pažnji, ali će ostati u toj poziciji tamo da prođe drugi pas, mačka. Mačka? Ili već bilo šta drugo. Nemojte, vidimo tako daleko prostore. Ne, ne, stvarno. Kobasica, recimo, a lepa kobasica. Kobasica bi već ona napravila problem. To je malo na klackalici, ali to je naravno. Ova rasa inače nije poznata baš po tome da je poslušna. Kako ste uspeli da napravite poslušnu rasu od rase koja je napravljena da bude pre svega snažna? To su jaki psi, lovna, divlje svinje. Šta ste im vi radili? Je li to vaspitanje? Selekciju ste spominjali? Jeste. Kako ih vi to učite? Jeste, evo, naš otprilike neki cilj, kad smo supruga i ja to počeli pre više od 20 godina, smo bacili akcenat na Dogo Argentino rasu, zato što sam ja, kad sam bio mlađi, kad sam bio školarac, ja sam radio uvek one zadatke sa zvezdicom. Da. E, Dogo Argentino je zadatak sa zvezdicom. Kogod želi da proba, može, ali je zapravo poenta priča što je moje usmerenje direktno na fakultetu i kasnije na magistarskim i doktorskim studijama bila baš genetika, odnosno selekcija domaćih životinja, tako da smo mi selekcijom, kroz odgoj, došli do toga da naši psi već genetski imaju taj potencijal, znači imaju potencijal da budu blagi, da budu dobri prema ljudima, prema drugim životinjama. Da. Vodimiću. Stani. Aha, Brut? Stani. Neka Brut nije dobio komandu. Lezi. A kako on zna sad koja je komanda bila za nju, koja za njega? Pa to sam mu ja šapno pre emisije, ne mogu sad sve da otkrivam. Ali eto, stigli smo do nečeg što je u principu jeste interesantno za vidjet, zato što ti psi izazivaju velik strah kod ljudi koji... Čekaj, prosto, i sad kad se vi udaljite tamo, pa izazivaju strah do toga što su veliki. Pa dobro, nema veze što su veliki, ako slušaju, ne boji ih se više niko. Znači, tu je sad postoje neke propozicije, kolika treba da bude distanca da bi Dogo Argentino slušao kao belgijski i nemački ovčar. A recimo sad, ako ih ja budem pozvao odavde, jel će doći kod mene? Neće. Neće sigurno? Neće sigurno. Kira? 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 Brut? Brut?
Brut, ps, brut. Ali profesore, vi nešto radite pravo. Dobro, brut, dobro, brut. Evo, nema veze. Noga. Šta god noga. Da radimo, šta aha. god da radimo. Ako ih vi budete pozvali? Komanda je izvršna, mogu da ih selim, ali ne mogu da ih selim. Sad tako, ima jako puno stvari, ima jako dobro, puno ljudi, krizove podloga. Ajde, Kira, pođimo ću. Pođimo ću. Bravo za profesora! Profesore, sad ćemo vidjeti da ih vratimo na njihovo mesto. To su moji anđeli. Oni su anđeli. Slušaj, ja. Ali prelepe bele životinje. Hvala. Impresivno, imate ih ovako u studiju i ogromni su. Uraše. Ne znam da li to gledalci mogu da vide. Ali nemoj da zanemarite Julku. Pa dobro, Julka će posle, Bojana. A vidjela neka jedna mala kako hoće da skaču. Julka svojih pet minuta. Julka će posle da izvede svoju tačku.